osna piva, znači krpenje i dalje stavljamo, ja jedno. I od tad stvarno više ne pijem kad sam sam kući, jedno sam za malo silovo usisivač, znači jedno sam izbjegao tu situaciju. I u principu ja i kad pijem uvek imam meru. Sad trenutno imam meru zabranu upravljanja motornim vozilom na 6 meseci. Jednom dođe kući onako malo pripit, zvonim ja na vrata, kaže Maša ko je, rekao Darko, ja sam, kaže ono, slušaj, vrati se kad se okrezaš, ja kažem Ljubavije, znaš ti kad je novembar, jebate si normalno, ja da se vraća dan, vrati. Jedno 10 dana zvoni meni telefon, Boža, kaže, halo, vidim ja smoren, znači, ko prazan frižider, Boki, šta je bilo, kaže, umro deda Joca. Kad bre umro deda Joca, jebote? Kaže, on je umro. Pa ajde, kad je sahrana, kaže, sutra, gde? Na Orlovači. Eto, pičku, znači ti javiš i Đoletu, kaže, on jaću. A deda Joca, znači, sjajan lik ovdje iz kraja, igra s nama klikere kad smo bili mali, iznosio nam trešnje, ibanicu, znači, fenomenalan deka, znači, ono, baš smo bili onako tužni. Šta da radimo, znači, kupimo se mi, nas trojica, kupimo suzu, napišemo poslednji pozdrav da Joci, Đole, Darko i Boža, odemo na sahranu, na Orlovači i sad još jednu stvar da vam kažem, slušajte ljudi, kad me sretnete na Orlovači, bude li još neko počeo priču sa mnom? Ujebotom kad ovdje nisam bio, ali se proširilo. Znači, postoji drugi način da uđemo u priču, znači, nema razloga da tako pričamo. I odemo mi tamo, super, još malo zakasnili nekih 10-ak minuta, znači, baš onako jedna tužna situacija, kažem ja, Đole, pridi, odnesi tu suzu, znači, čekamo te mi ovde, Đole, može vidio neko društvo, pobeže, Đole odno suzu, vraća se onako, znači, beo kao krpa. Ja ga pogledam, stava kao mene, znači, ko Đole, ti dobro, brate, šta ti je, a on samo kutak medla ovdje. Đole, brate, ćeš vodu, šta ti je? Kaže meni, vidio sam da Jocu. Neko, ajde, polako smiri se, možda si malo pod utiskom, gde si vidio da je Joca, on samo oko lava. Kažem, ajde, polako, učinilo ti se sigurno, prosto samo radiš o njemu, nemoguće ti se to desilo. Brate, znači, nije mi dobro. I mi to onako pričamo u tom momentu, uhvatim neko mene za rame, ja sam okrenuti da je Joca, a Đole ovako, aaaah! Kaže meni, ja ga vidiš i ti, ja kažem, vidim, dobro je. Kaže da Joca, gde ste momci, šta radite? Jebem ti, Božidare, mater, gde smo došli, majku ti jebem, sad sam mu uradio, brate. Okrenem se ja kad njemu, on ušao u priču, voli ga Đoka, idemo, opa, objašnjava tamo na sahrani. Ja čekam da se sutrtnu pogledi i on kažem, jebem mi ti, mamica, ne. Šta ti ucaš, jebem ti, familiju, dođe oko mene i kaže, šta je? Šta? Brate, da li si normalan, brate, gde smo došli, brate, si lud, brate, si blesan, brate, mili, pogrešili smo sahranu. Ajde, pali se, brate, znači, gde smo pogrešili sahranu, sad viš, brate. Kaže, ajde, bre, pogledaj tamo, da je Joca, dej, sad on ne može da ga nađe glavom, ja uvatim onako glavu, okrenem, on pogleda, kaže, ujebote. Možda mu je brat, ne, možda mu je čukum deta garantovano, znači pogrešili smo 100%. Poslušaj me, debilu, jedan, znači nemoj da me zajebavaš, znači da odeš tamo kako znaš i imeš onu suzu, kloniš odavde, ima ceo vidikovac da nas se smeje kao budalama. Kažu, brate, kako ću, boli me dupe, kako ćeš, idi skloni. A Đole, znači ovako trese se od smeha, ne možeš da živa, kaže, malo debilu, preprekini, njemo se smešno, sakrani smo, kaže Đole, jesmo, ali čijoj, brate. Kaže, Bože, nemoj da se jebaš, voli me Đoka, idi kako znaš i vidi mazne i suzu sa sakrane brede, interesuje me uopšte. Otišao Boža tamo, gleda onako u suzu, pa počeo nešto nogama da je šutira, rekao, neće vada da je degažira sad majku tijelom, neće katastrofa. A on uzeo ovako, spustio lentu i drlja nogom, ovako da se obriši slovo. Ja kažem, Đole, ti vidi stvarno dobra ideja, vrati bili ovako će dobriši, kaže Đole, odlična ideja, veruj mi, ovim tempom, tamo kad ljudi budu izdavali 40 dana i završio. Završila se nekako sahrana, vrati bili, znači sad ajde, mi smo tu ispoštovali sve do kraja, aj kad smo već došli, nemamo pojma kome smo došli na sahranu. Priđe čovjek, kaže, ajde momci, ovdje svrati u restoran, pojede malo popiti u dušu. Taman Đole, ja da kažem u manje, otiđu Božovića, dobro, ćemo. Prika pogledao gleda, gde ćeš da debilu, ja sebe u kola, bre, kako ti ne sramota, vrati bili, eto ulazi u kola. Tako da je to jedina sahrana u životu sa kojoj smo se vraćali i vrištali od smeha u kolima, kao Tripoli. Fenomenalno se ne.
muškog ugla, sve gledaš na te strane. Pa jebi ga, muško sam, brate. Iz kog ugla prosto. Pa kaže, mogu bi malo, znaš, da uđeš u ženski mozak, znaš, da probaš na taj način da interpretiraš sve to što kažeš. Gde da uđem? Pa da umrem za 2 sata, brate. Ti plastan, brate. Znači, ne, kako to mi ženski mozak, da se nema ženski. Gde si stao? Nauči taj tekst jednom je. Precrtaj šta si priča. Sad šta se dešava simptomatično sa ženama, ne znam, ali verovatno svima. Sedimo u nekom društvu i uvijek se potegne pitanje seksa. U jednom momentu. I sad mi muškarci, kao mi muškarci, uvijek se žalimo da nam je malo, žene kukaju uvijek kako im je puno i sad to traje. Znači, u jednom momentu sedim u nekom društvu i Božena žena meni kaže ovako, dobro bre Darko, znači da li je moguće? Ajde ti meni nađi jednu ženu koja želi seks svako večer. Tebi da nađi. Tebi tražim, da nisam lovio. I onda ja počnem da razmišljam onako u trenucima dokolice, kako bi bilo dobro da ko nije oženjen da počne da bira ženu prema profesiji koju se bavi. I onda dođem na prvu stvar koja mi padne na pamet, a to je vaspitačica. Ljudi, ja to ne bi oženio sve 2 dana da mi piješ Nobelom od Komberga. Mislim, sve je to lepo i super, ali ne ovo se lažemo. Znači, nema šanse. Ja vas razumem, vaš posao je težak i to sve nije sporno. Ajde, ja ću ozbiljim još malo, pa ćemo se vratiti. Vi definitivno primate malu platu za posao kojim se bavite. Sve ide vam povećaju za duplo, opet je malo. I sad vi možete da mrzite i državu, i sve ljude oko sebe, i da zbog toga počnete da radite lošije svoj posao. Neće vam biti zbog toga veća plata. S druge strane, ako ga radite bolje, opet vam neće biti veća plata, da se ne lažemo. Tako da morate prosto naći neku svoju motivaciju da to radite. Ipak vi postavljate temelj društva koje će sutra da donosi neke odluke. Mislim, evo uzmemo primjer Đorđa, recimo. On je završio obdanište i školu u Makedoniji i dole neko nije definitivno dobro odradio posao. Bilo šta je smešno, kaže da niko svinja, šta ko svinja, vrati mili slovo nje, i ne može nikako, i već 2,5 godine smo na slovu nj, a ne ide da preskačemo gradivo, prosto ne ide, znači, ali ja se nadam da ćemo mukotrpnim radom polako sve to savladati. E sad da se vratim priču, zašto mislim da nije dobro oženiti vaspitačicu? Evo, žao mi što Dušica nije tu za večeras, pa ću je vi preneti se. Mislim, pazite ovako sad, jedan banalan primjer. Znači, ona ceo Božji dan tamo, znači, sa onom decom, ja sam moje dvoje, ne mogu da izađu kući, znači, ono 30 komada i tako jedno 15 godina unazad. Jedno se upištilo, drugo se ukakilo, treće ubacilo čarapu u supu, peto izašlo napred. Sad ono prvo što se upištilo, ono se sad ukakilo. Znači, to ceo dan se vrti neki krug, brate, znači, ne znaš gde biješ, znači, ono... I sad ona je napucana adrenalinom u 9 ujutru, znači, to ovako tresi, znači, to ne zna gde bije, znači. I sad zamislite da vam je to žena onako, znači, dođete kući, onako za sudoperom laganica, ti onako priđeš malo erotski, da ga onako zagrliš i poljubiš i ukošiš. Znači, ma supičku materinu! Ljubav je da te poljubu, u stolicu za razmišljanje! Kako bre stolicu za razmišljanje, znate? Sej tamo razmišljaš šta ću raditi, kad sad šta ću raditi, dođu mi kažeš. Ljubav je polako da sednemo, znači ja sam mislio. Ti si mislio. Da sedem tu i misli, pa dođi da vidiš šta si smislio. Jako neprijatna situacija. Sećam se jednu svratim u Jaslici, znači, a oni ko da su rešili, znači, njih 14 sede na nošama. Znači, kolektivni kakikiri. Ja ušao unutra, znači, trepavice opadaju, uši mi se ovako spustili, znači, jebe, ti sunčano vonja kao, znate. Kažem ja Dušici, uje tu pičko, otvori neki prozor smrdi ovdje, kažem, tu ja ništa ne osjećam. Ona navikla, još kad izađu napolje, vrati ispred dvorišta, pa i preseče onaj ladan vazduh, vrati, onaj sveža, ooo, kao. Ja jednu sretnem Dušicu, ona ovako prođe pored mene, ona ne vidi ništa, znači krenula desno ka pijacu i kaže, Duki, gde ćeš, kaže, idem kući? Pa nije ti na tu stranu kuća, ovamo ti je, vrati, mi. Jo, hvala ti, vrati. Sad ide još jedna bolja priča. 4 sata popodne, srećem suzu ispred orašta. Vrati pažnju. Nailazim, suza drži ovako auto kao rampa. Ide nas.
gledam. Što se radi, evo te? Kura, pa! Suzo, šta radiš, evo? Kaže, izigram klocnu, evo. Šta ti je prepolako? Kaže, jebote sam malo da me opalim. Mislim se, dobro bi bilo da te neko malo. Za ovo. Studio onako stoji, drži onaj auto onako leđima, urati torbu, baci onako potočak, naš auto stvarno stade, vrati mili. Još onako, kaže, Suzo, šta se desilo? Kaže, ne možeš da veruješ. Čovek otišao u Orašac da kupi nešto, valjda nije povukao ruču, krenuo auto. Ja gledam, ja kažem, Suzo, čovek sedi u kolima. Prolazi pored mene, kaže on, beži ja sam da uzmem ovu torbu, prolazi pored mene, kaže, bio majke mi ovo sve. Ono teleportalo se u auto, a čovjek faca u kolima ovako. Šta znači? Suza pobeže, ja rekao, vidim ja on otvara prozor, kaže, gospođo, ja priđem, ajde malo, vidim ja znam da tu dečko svidi kod ajde malo, ono, ispravim situaciju, rekao, brate, izvini, znači, dosta dušu nabije potom. Što mi koči auto, brate. Izvini, pogrešim jednostavno, ajde da ne dižemo pored. Kaže, ko ti je ovaj, kaže, pa to mi je jedna drugarica, kaže ono, drugarica? Simpatično ti je ova drugarica, udata? Nije, što? Hoće mi daš broj telefona? Hoću, neću gotovo mili, nek se javi Suza ko će, ako neće ne mora da te. Pišem ja njemu broj telefona, pružam kroz prozor, on tamo uzo, pita čime se bavi i kaže vaspitačica. Kaže, mršu pičku! Mene neće da zajebra pička jedna mora, mene će da voliš ovdje. Znam da bude, brate. Bravo! Kad zovne ženu, ova vaspitačica ti je izobniše na posao, onako ona radi, kaže, gde si ljubaviš, šta radiš, ona kaže, u govnima sam. Kažeš, pa i ja sam bukvalno je ovdje. Znaš, ako je kući, imate ono super varijantu, zovniš, kažeš, ženo, šta si danas pravila za ručak, kaže, pravila sam se mrtva, je. Što je super, izvolično.